U dolini Timbl živi jedan drugar nama drag. Da bi čuli lepe priče, došli smo na kućni prag. Jer do njega stižeš vrlo lako, on se zove Rolimo. Roli, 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 Rolimo. Njega stvarno vole deca sva. To je krtica Rolimo. Zdravo, drugari, kako ste? Danas je malo hladno, ali ja imam svoju divnu mekanu kapu koja me greje. Spremni? I idemo! O, zdravo, drugari. Pa, kako ste mi vi danas? Ja se upravo spremam za popodnevnu dremku. Zdravo i Karoli. Zdravo, mala Bo. Upravo pričam našim drugarima kako ću malo da dremnem. O, u redu i Karoli. Hoćeš li da pevamo našu uspavanku da te uspava? O, to bi bilo sjajstastično, mala Bo. Da zaspao bi oči zatvoriš, da tiho bude uši pokriti. I ušuškaš se i budeš tada tih, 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 spavajmo. Da zaspao bi oči zatvoriš, da tiho bude uši pokriti. I ušuškaj se lepo i budi tih, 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 spavajmo. Ja baš volim ovu pesmu i Karoli. Uj, Karoli? O, zaspao je. Ššš. Uj, Karoli je zaspao. Sada moramo da budemo baš tihi. Juga? Miga! Juga! Miga! Juga! Miga! Šš. Uj, Karoli spava. Ups, izvini. Izvini, mala Bo. Počet ćemo ponovo. Jugo! Miga, Jugo! miga. Prigo! Amiga! Kreni, Gogo! Jel sad bolje? Ne baš dovoljno. Ne, baš dovoljno. Ne, ne baš dovoljno tiho. Pa koliko tihi moramo da budemo? Veoma tihi. Gledajte. Sveščice igralice, otvori nam stranice. Neko se krije, ko li je tamo? Da li je Fimbl? Da li ga znamo? To je Beba Pom. Šta ćemo danas da radimo, Bebo Pom? O, gledaj, to su čizmice i Barica. Čizmice šljapkaju. Da li čizmice šljapkaju tiho ili glasno? Čizmice šljapkaju glasno! Gledaj, ptičica. Da li ptičica peva tiho ili glasno? Ptičica peva tiho. To je bubanj! Da li bubanj lupa tiho ili glasno? Bubanj lupa veoma glasno! Ovo je radio. Da li je muzika glasna ili tiha? Muzika je veoma tiha. Pom voli ovu pesmu. Papa. Ne čujemo te, Pom. Previše si tiha. Papa! Sada te čujemo, Pom. Papa!
Kako da budeš ti glasan, bučan, dal nekad si ti? Da li vičeš ti, da čuješ se? Trepšeš jako, lupkaš tad. Kako da budeš ti glasan, bučan, dal nekad si ti? Bum, tras, dum i brum, vrata lupaš, zvonima zvoniš, onda padneš. Bum, tras, Munja i grom, pravi su lom. Bum, tras, dum i brum. Možeš li ti da budeš i buku da ne praviš? Bolje nežan budi i primjer svoj daj i tiho pričaj pristojno. Tih da li možeš da budeš i buku da ne praviš? tiho, tiho, najtiše. Budi nežan kao leptir koji proleće, poljupci šapati i tajne želje. Tiho, tiho, najtiše. Kako da budeš ti glasan, Bučan, dal nekad si ti? Tih da li možeš da budeš, da buku ti stalno ne praviš? Mislim da je vreme za priču. Tiha priča. Kada otvoriš knjigu ti, svašta otkrićeš. Kada otvoriš knjigu ti, zabava čeka te. Sa macama i kucama i majmun koji kaže bu, bu. Čudesni stvorovi, kraljevi i džinovi, a možda i vila il dve. Šta to imamo ovde? Kada otvoriš knjigu ti, svašta otkrićeš. Priču il rimu, zabavu finu, da zajedno čitamo mi. Knjige ovde, knjige onde. Nađi mi knjigu za priče dobre. Jednu tihu priču, molit ću lepo. Hvala. Nekada davno bio jedan magarac koji imao jako dugačke uši, smešan slamati šešir i veoma jak glas. Voleo je mnogo toga. Šargarepu za doručak, miris sena leti, da duva maslačke u supu, ali od svega najviše voleo je da peva. Otvorio bi usta koliko god može i zapevao bi iz sveg glasa. I zubi su mu bleštali i resica mu se ljuljala. Pevao je magarac. Šš, rekla je krava. Kako to misliš? Šš, rekao je magarac veoma glasno. Mislim, Rekla je krava. od tvog pevanja mi se mleko pretvara u sir. O Bože, šta da radimo? Pomislio je magarac, a on nije voleo sir baš ni malo. Otišao je do mudre sove, koja je bila najbolja učiteljica pevanja u celom gradu. Sova je bila zauzeta čitanjem svoje kućne knjige. Šš, rekla je sova. Kako to misliš? Šš, pitao je magarac veoma glasno. Probaj da pevaš tiše. Manje fortissimo. Rekla je sova dok je padala sa drveta. Pa je onda magarac pevao što je tiše mogao. Molim? Rekao je petao. Ne mogu da čujem šta pričaš, ortak. Evo ja ću ti pokazati kako treba. Pevao je petao. Pevao je magarac toliko glasno, tako da je petao pao na traške u baru. Jednog jutra magarac se probudio i shvatio je da je izgubio glas. Tražio je ispod mačke,
Tražio ga je u šumi. Tražio ga u frižideru. Ali glasa nigde nije bilo. Svi su otkrili uši i iščekivali da čuju Magarčev i-a glas. Ali iz Maginih usta se nije čulo ništa. Nešto nije kako treba. Rekla je krava. To je veoma neobično, rekao je Petao. O Bože moj, Rekao je pas. sav se tresem od kada je magarac prestao da peva. Nakon tuge rasprave životinje su se složile da im nedostaje Magino pevanje i da život više neće biti isti sve dok ponovo ne zapeva. Magarac je dubio na glavi. Prekrstio je prste i setio se da je glas ostavio ispod kreveta. Pevaj, Mago, pevaj! Rekla je sova. Pevaj glasno! I hoću, rekao je magarac. Ako želite, možete da mi se pridružite. I onda je magarac pevao, krava je svirala trubu, Petao je svirao tamburu, pas je lupao bubanj, a sova je dirigovala i više niko nikada nije rekao ššš magarcu. Ššš, ššš, ššš. Jel čuješ to? Šta? Tako se čuje tišina. Šta je to bilo? Nemam pojma. Evo ga opet. Hajdemo da vidimo. O, Ja ću da ga nađem. Ne možeš da namirišeš zvuk, Migo. Ne mogu, ha? Eno ga... Tamo! Eno ga! ja ću je srediti. O, ne! O, Pa to je i Karolijev budilnik. Zdravo, drugari. Hvala vam što ste me pustili da tako udobastično dremam. Ali probudio si se. Pa da, navio sam budilnik da me probudi. Ne bih hteo da prespavam čaj, zar ne? Naravno da ne! Baš smo danas imali tih dan. Da! Bio je to Roli Moli dan! Družit ćemo se i sledeći put u dolini Fimble, zar ne? Sada je vreme da krenemo. Doviđence! Shh.